koje, što se tiče i struke i nas, Bojan predstavlja dijasporu i došao je ne samo da obavi ovaj zadatak, on se rađuje dobro sa Žikinom Šarevicom, sa RTS-om, nego i sa jednom konkretnom inicijativom da, kao neka što smo imali u Nemačkoj, dane uče, da to bude i u Beču i očekujete da ćete i dobiti poziv uskoro. Evo, Nenaj, ponovno se me fascinirao, pre nego što bilo što drugo kažem. Ja hoću da istaknem da sam i pre dve godine, i prošle godine, poneo izuzetno jake ovako utiske što se tiče toga kako ti u svoje ime i u svoje u ime institucije koju predstavljaš, govoriš i promoviš u Sabor. Ponovio se to i ovog puta i gde god si se našao na zvaničnom mestu ili nezvanično tokom ovih 5 dana Sabora, znam da si možda ponajviše od svih lepih reči, ideja, govorio sam o Pati, u ime organizatora, moje lično ime. Meni kao predsjedniku saborskog odbora su važne nekoliko stvari. Prva, da smo pobednici što se tiče bezbednosti saboraša, da smo pobednici što se tiče zdravlja saboraša. Dakle, evo, Sabor ostaje svjetska manifestacija, najveća i najdraža i najljepša svjetkovina nas u novim prostorima, a možda samo treba da zahvalim ponovo svim medijima, svima vama koji ste doprinuli da Sabor ovakav bude. Ja mislim da će biti rezultati i bolji nego prošle godine. Mislim da smo, da je Sabor generalno bolji nego prošle godine. I to i mi mislimo, većina, ali evo, s obzirom da danas bukvalno počinjemo neku pripremu, moramo da taj šlag na tortu iznenađenja opet za vas prijatno. Ja sam vas slušao kada ste okupili ljude iz svih bratskih republika osim Hrvatske. Ono što sam ja čuo, ono je više nego velika Nobelova nagrada. Evo, iznenađenje za vas, u Beču se osnivaju sada sve više ne srpsko udruženje, nego slovenska udruženja. I ne stidimo se pripadati vi i ja i naš dragi kolega Bojan, Titovoj nekoj generaciji, toj Jugi, i nećemo to skrivati. Kuća je i rođena da bude na tim prostorima, pa evo, da i taj sledeći samo bude i u znaku nas. Bravo, koji smo se poznavati. Hvala. Hvala. Hvala.